Budite iskreni prema meni. Da li vi mislite da bi bez političkog uticaja i određenih veza političkih, jel morate, profesorka? Mora. Čekajte, mislim, tako je moralo uvek. Meni se bar tako čini. Profesorka, vi imate vrhunskog stručnjaka. Pazite, vrhunskog stručnjaka. Dolazi kod vas. Čekajte, dolazi kod vas i vi prepoznajete vrhunskog stručnjaka koji nije nigde, profesorka. Nije nigde. Hoćete da mi kažete da neće imati šansu ako nije politički aktivan? Molim vas, recite mi. Ili ukoliko ga ne smatraju politički uticajnim. Neće imati šansu. Da sam pau, mali pau, veliku bi mrežu pleo.